Dragi kolege novinari, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za medije povodom 6. svetskog fudbalskog prvenstva za umetnike koje će se odigrati u Rusiji od 27.5. do 5.6. Da, Viktor me zbunio sa ovim ciframa. Ar fudbal je osmišljen i organizovan u Rusiji, a postao jedan od najznačajnijih svetskih sportskih i muzičkih događaja u podršci ideja humanosti i dobrote. Održava se u okviru projekta pod zastavom plemenitosti sa ciljem da se prikupe sredstva koja garantuju lečenje teško bolesne dece, tako da će naši momci tamo, naravno, pored fudbala i pored prilike da se druže i pokažu se šta ko zna, naravno, kada je umetnost u pitanju, jer će većinom biti umetnici, imati priliku i da posete sirotišta i, naravno, sav prihod koji se prikupi od svega ovoga ide u humanitarne svrhe. Ekipa će biti podeljena u 4 grupe, a žreb će se obaviti 6. aprila, za koji dan u Moskvi, i, naravno, igraće se, samim tim da je međunarodni karakter, bit će i reprezentacija Nemačke, Italije, Rusije, Izraela i Japana. 16 zemalja je u timu. Srpski tim će, pored ovih momaka, pored mene, koje sigurno sam dobro znate, Viktor Savić, Aleksandra Dojčić, Andrija Kuzmanović i Bane Lalić, umetnici. Biće od umetnika i Miloš Biković i Dragan Bjelogrlić i Ivan Jevtović, Dalibor Andonov, Gru, Marko Đurovski, a imaće priliku, naravno, svaki tim i da ubaci u svoj tim i 3 profesionalna fudbalera. Za sada ću vam otkriti da će za našu reprezentaciju igrati Albert Nađ i Niša Saveljić. Ono što je još bitno da vam kažem je da će u narednom periodu momci da se pripremaju ovde na stadionu, tačnije na krovu tržnog centra stadiona. Da deluje malo, kad kažu da umetnici igraju fudbal i da idemo na svetsko prvenstvo u fudbalu, ipak to nije usko povezano sa našim pozivom, ali smo krenuli ozbiljno da se pripremamo, treninzi su krenuli još koliko juče. Sinoć. I imat ćemo ovde, baš na Voždovcu, ćemo imati taj prvi dodir sa tim velikim terenom. Neki ljudi izlaze prvi put na veliki teren, ali će nam biti velika podrška u svakom slučaju, tako da smo rešili da odemo tamo da se ne obrukamo. Sa te umetničke strane, koliko vladamo, to negde ljudi i znaju, ali sa ove fudbalske moramo da budemo što potkovaniji da bi mogli tamo da predstavimo našu zemlju u najboljem svetu. A spremat ćemo se nekih mesec i po dana, je li tako? Imamo mesec i po dana pripremnog perioda. Verujem da će biti naporan za sve nas koji su indirektno u sportu. Možda nemate sada poverenje u nas, ali nisu tako ni 1930. Da. Ono što je bitno, idemo na medalje. I samo da ne budemo s Italijanima u grupi. Što bi rekli ovi iz FSS-a, bitno da je dobra atmosfera. Ipak neće početi uskoro, tako da imat ćemo treninge, vidjet ćemo ko može da ide, ko može da istrči uopšte na terenu, kamo li... Čekaj, evo ja da pitam, jel ste u kondiciji? Jel trenirate nešto? U nekom kondicijama jesmice. Bići. Imamo želju, to je bitno. Ma tamo kad izađemo i vidimo Nemce ispred nas, Izraelce, Japance, ima da... Šta igram? Srpski ima. Špica. Poenta promocije humanosti, da ćemo tamo učestvovati u mnogih humanitarnim akcijama, što je u stvari glavni cilj, da se umetnici iz svih tih zemalja druže, razmenjuju iskustva, ali i sarađuju u tim nekim humanitarnim akcijama i da će sav prihod ići u humanitarne svrhe za potrebe lečenja bolesne dece. Prve godine se prvenstvo odigralo u Rusiji, evo posle 6 godina naša reprezentacija prvi put učestvuje. Rešili smo da skupimo tu neku našu umetničku sportsku ekipu i da povežemo umetnost i sport, što su po meni onako najkompatibilnije vrline i veštine, i da se tamo podružimo i da razmenjujemo energiju i iskustva sa drugim reprezentacijama. Pored tog, ajde da kažemo, prvenstva i fudbalskog takmičenja, postoji festivalski deo gde svaka reprezentacija ima sat i po programa muzičkog, obavezu tamo da zabavlja ili pokaže karakteristike svoje zemlje ili šta već. Tako da
Skupili smo ono super ekipu i muzičara i ljudi. Možemo samo da kažemo kao iz Montevideo, vidimo se. Vidimo se u Moskvi. Vidimo se u Moskvi. Hvala vam mnogo što ste prisustvovali i tu smo. Podržat ćemo naše momke i vidimo se i uskoro da vidimo kako su se oni tamo plasirali, a nadamo se bit će visoko.